Ja sam Mihajlo Rajčić. Mi smo grupa Luna. A vi gledate DM Sad. Idemo, ruke gore, idemo, idemo sve do zore. Neka me ove noći čuvaju tvoje oči. Ova vrela letnja tropikana pali strasti jače među nama. Dovoljan je dodir tvoga tela, osjećam da znaš šta bih sada htela. Samo da si ti kraj mene ljubavi. Idemo ruke gore, idemo, idemo sve do zore. Neka me ove noći čuvaju tvoje oči. Nek vino belo teče kao reka celo veče. Idemo ruke gore, idemo, idemo sve do zore. Dragi gledoci, naši današnji sagovornici zaista cool likovi, super grupa Luna. Dobroveče, kako ste? Lijepo je vidjeti vas. Ćao, Ivana, nama je drago. Baš je prošao neki period, dugo se nismo vidjeli i baš su se pitali zašto nas ne zoveš, desi. I onda je Čeda baš prekjuče rekao, Ivana Labija je došla tu i baš se radujemo što smo došli kod tebe. Ćao, Ivana, ja nisam grupa Luna, ja sam samo gost. Da ne izgleda sam kao zamenik svog oca došao. Tako da, ja sam ovdje gost sa grupom Luna. Veliki pozdrav. Super najva, ono, cool likovi. Hvala na pozivu, lepo je vidjeti te i imamo to i mnogo što i da kažem. Hajde, daj mi liter vina, daj mi odmah dve. Hoću da me noće subije. Evo sada baš napomenuo da nisi ti sastavni deo grupe Luna, nego da si sa grupom Luna. Ali ti si veoma zaslužan za to što grupa Luna ima tako dobre hitove. Ti toliko puno stvaraš za njih. Priča nam nešto o tome. Pa da, ja sam producent, aranžer grupe Luna već zadnjih, jedno, boga mi, 6 godina. Radimo bukvalno retko koja pesma ne prođe kroz moje ruke. Tako da, evo, od ove dve balade, jedna nije, jedna je moj drugar, radi isto jako talentovan aranžer, a i evo, posle toliko dugo godina saradnje imamo ovako i izvođačku jednu duetsku pesmu, Tropikana, koja super ide, onako ima nekih oko 700.000 pregleda. I dobro je prošlo, nismo se obrukali. To, nije se obrukao. Noćas gori more, a mi budni igramo do zore. Ritam prati igru tvoga tela, ko u trans.
da si ti, kraj mene ljubavi. Idemo ruke gore, idemo, idemo sve do zore, neka me ove noći čuvaju tvoje oči, nek vino belo teče. Gore. Hajde, priđi mi, nemoj samo gledati. Vidiš li da gorim cela, znaš ti dobro šta bih htela. Ljubi, ljubi, ljubi me, slobodno dodirni me. Sve ću samo tebi dati, samo ljubi, nemoj stati. Kako je sarađivati sa Mihajlom, evo sa tvoje tačke gledišta? Moje prvo upoznavanje sa Mihajlom bilo je ono u fazonu kao, Lidija, koji je tvoj problem? Ajde sad to odradi kako treba, slušaj sad ovaj ton i pevaj. Tako da me prvo zaplašio, a kasnije Mihajlo je prilagodljiv, zna ovaj, šta treba i onda, što se mene lično tiče, ja volim kad sarađujem sa njim i super je. Talentovan je. Lidija, se znamo jako, jako dugo. Šta više pre grupe Lune, dok je bila i audicija za grupu Luna. Znači, tad smo se prvi put upoznali i onako vežbali se. Imala je prvi javni nastup, sećam se, u ne znam, nekom beogradskom klubu, gde su sve bilo mnogo devojaka za audiciju nove, kao novog sastava grupe Luna. I... Čuvena pesma Mazo. Da. Da, ali kažem, start je bio zastrašujući, ali kasnije smo se skapirali i on dosta zna, ja manje i onda, eto, slušam ga. O, Bože. Tek je počelo, ona kraj tebe, ja van sebe, mnogo me zavolelo. Lepo nije kad žena pije, ali ove noći tako je. Opet tekilu i so, opet samo i sto, bit će manje bolnije. Ja nikad neću moći tamo neke druge oči kao tvoje voleti. Nikad neću moći tamo neke druge usne kao tvoje ljubiti. Nije mi do kolena tvoja nova malena, dupla škorpija, moja loša kopija. Nije mi do kolena, na, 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 tvoja nova malena, na, na, što kažeš, znate se toliko dugo od same audicije. Da li si ti na audiciji već bio za nju ili koje si ti imao to mišljenje kada si je prvi put video i pošto smo eto sada baš u toj fazi da jedni drugog opisujete i kako bi onda ti opisao Ivanu? Znači, kako je sarađivati sa njima? Pa, što se tiče te audicije, ja sam bio skeptičan, moram priznati ovako javno. Evo, ona je već se i dokazala i pokazala već koliko godina nazad. Ali bio sam skeptičan zašto je ona je došla sva preplašena i bukvalno vežbali smo, mislim da je prva pesma bila Koša od Jelene Tomašić. Ja sam svirao klavir na audiciji, ona je pevala i proba je bila super. Proba je bila super, kad smo u studiju probavali super i međutim kad smo svirali, ono, bilo je puno ljudi. Prvi akor Lidija, intonacija skroz loša, ja rekao, jo, pod pritiskom možda ne zna, možda ovako kad je opušta atmosfera super. I taj prvi, ta prvo to njeno dokazivanje, ja sam bio baš skeptičan, pa i ne znam baš
ali kasnije jedan test, drugi test, 50. test, 500. to snimanje, tad je već bilo super. Nisam skapirala da je bilo testova, ali ajde, znači prošla sam. Čale, ja imamo, imamo te testove koji su nevidljivi. Šalim se. Malo, malo Red Bulla, da me digne, puno, puno votke, da me sutra stigne. I pesme tužne, da me drže duže, noć je da se ostavljeni druže. Tužan ko je, ove noći rane se ne broje. Kom je srce slomljeno na pola, da je društvo oko moga stola. Malo Red Bulla da me digne, puno vodke da me sutra stigne. I pesme tužne da me drže duže, noć je da se ostavljeni duže. Malo, malo Red Bulla da me digne, pošto nam je Lidija ispričala kakva je suradnja sa Mihajlom. Kaže, na početku je onako bi još bila preplašena, a sada se super slažu. Tvoje mišljenje, koja je tvoja reakcija bila prve saradnje? Moje prvo iskustvo, to je prvo upoznavanje s Mihajlom, jeste bilo kada sam prvi put i došla u studio, da bude, da dođe ta druga provera, pošto ajde, Čeda je čuo kako pevam, ali mora da dođe i glavni producent da čuje kako to sve zvuči. I ovaj, bilo je prilično onako nervozno, zato što sam inače po prirodi tremaroš, ali čim sam se malo pustila, to je počelo da funkcioniše onako kako treba. Ali inače, Mihajlo sam po sebi meni totalno odgovara kao producent, jer je veliki perfekcionista, kakva sam i ja. I, ovaj, i on ništa ne može da pusti da prođe što nije dobro, zaista. Tako da, krajnji proizvod je uvek zadovoljavajući i to je najvažnije na kraju kraja. Otkada sam tebe srela, izgubljene boje i sve što sam reći htjela nisu mogle usne moje. Od kada sam videla te oči, obuzeta bila sam od sebe. Znala sam da neću moći kao stranac da prođem kraj tebe. Oko tebe piće, oko tebe žene lete kao omamljene, a ja cele noći tražim tvoje oči, tražim tvoje oči. Sam već pričao Lidiji, ispričat ću je Ivani. A, ja sam više bio sluđen. Nama je u studiju bilo oko jedno 100 pevačica kad smo sabrali. Koje kakvih? Od užasnih do solidnih. Pošto moj kriterijum je baš onako, baš visok. I Ivana dolazi kao ne zna već koja pevačica. Rekao, ajde, okej, da čujem. I u fazonu ona otpeva jednu, dve, tri pesme. Ja sam rekao, ona mora da bude u grupi. Kad je ona otišla kući, ja Ćaletu rekao, ona mora bude u grupi. Zašto je? Ona je imala dobru dance pozadinu, pevačku, izvođačku, i bukvalno to je ta vrsta muzike koja, ljudi misle da je to šalala pevanje, na primjer. Ja bih volao kad bi postao neki da test, na primjer, da najbolje pevačice otpevaju, na primjer, po dve pesme grupe Luna, uživo. Ljudi uopšte nisu svesni koliko su Lunine pesme teške da se pevaju uživo. To je neverovatno.
Uopšte dance muzika je jako teška za uživo izvođenje, zato što tu sve vreme, prvo brzi ritam, drugo imaš, pogotovo u našim pespama, malo vremena i za dah. Pogotovo mi u sve to i džuskamo dok pevamo, tako da na kraju krajeva to je dobar izazov za neke dobre pevačice, naravno. Tako da i kad su se nekako njih dve spojile, tek sam tad imao, evo da kažem, ono, posle originalnog sastava grupe Luna, da je ovo neka nova Luna koja može baš da bude uspešna. Onako prava neka kombinacija. Ovo nekako pre Ćale se tu borio, trudio, meni je to sve bilo onako ništa specijalno, ali sad je kako treba. Sad smo prošli testove. Da. Jedina stvar koja... Jeste li sigurni ili možda ima još nekih skrivenih? Pitaj i njega da li ima neki još testi. Ne smem to dodaj. Stvar je u tome da sad oni prolaze naše testove. Pošto smo mi sad došli na taj neki nivo koji je onako, da kažem, ono, pozitivna dvojka, pa sad krećemo ka petici, ali šalim se, naravno, mislim da navedem i neke negativne stvari što se tiče i naše saradnje, naravno to nisu puno negativne stvari, ali onako neke stvari koje moraju se trpe, a to je kod mene lično, pošto sam previše onako nervozna kad uđem u studiju, ako nešto nije po mom, ili ako on promeni neki take, ili ako sam ja nešto osmislila, i onda ja u životu inače, kada sam u nešto ubeđena, ja ću se mnogo boriti za to, a prosto kada imate na jednom mestu puno umetnika i puno ljudi koji imaju onako prosto neki svoj ego, malo je teško da se izboriš za neko svoje mišljenje i da neku svoju ideju sprovedeš u delo, tako je to možda jedina stvar koja je i njemu i Čedi teška konkretno kod mene, ali opet sam ja nekako uspela malo budem diplomat u poslednje vreme, pa nađem pravi trenutak kada treba da im dam neku svoju ideju. Za tebe znamo da si ti inače diplomata, jel' tako? Kada je rad u studiju u pitanju, ja puno, baš da pomnem, ne da ne znam, nego ja se puno i ne mešam u to. Ono što je do mene jeste da pozabavim se tekstom, da li to ima smisla da meni se dopada, melodija ako mogu da kažem, eto, ili harmonija koja se meni lično sviđa i ako to uopšte može da bude prioritet ili od nekog značaja, ali ja stvarno volim da budem tu, da prisustvujem, ali da se puno mešam, ne. Ne, ja otpevam, da maksimum što je do mene, sve drugo ne da verujem, nego se potpuno prepustim. Baš malo čas pričali o tome da nimalo nije jednostavno Lunine pesme otpevati uživo. Kako se vi za to pripremate? Zvuči kao da treba baš onako dobra fizička kondicija. Da li trenirate i da li je to zaista tako? Nakon što je izašla i Dupla škorpija, Vino, Karmin i Tequila, postali su nenormalno brzo hitovi, ali stvarno to mogu da kažem. I ja se ne sećam kad sam poslednji put tu pesmu otpevala, od početka do kraja otpevala. Jer publika peva i ti ne možeš da pevaš, pustiš njih. Ulazim u skoro u studio, ja shvatam da ja moram da navežbam svoju pesmu. Ti pevaš u pesmu inače, kad ovako ne ide. Tako da pripreme za naše pesme su uvek tu. Da, mislim, stvarno treba i kondiciju da održavaš, jer naši nastupi su dinamični, energični, a i pevački da konstantno budemo upevane i spremni da iznesemo sat i po programu.
srećom turom ti nas zdravljam, što sutra te zaboravljam. Prva tura za svogom bili, druga za ono što smo bili. Srećom turom ti nas zdravljam, što sutra dalje nastavljam bez tebe. Drop it. Kako održavaš ti kondiciju? Sad će da mi se smeju, moji drugari. Šalim se. Pa, na razne načine. S vremena na vreme uzmem da treniram. Ali, konkretno, ja mislim da nije ovih nastupa, ja ko zna kolika bi bila. Jer ja se zaista mnogo trošim na nastupima, pogotovo ako je publika kako treba i ako je energična publika, ja se totalno dam. Ja mislim da poslednji atom svoje energije potrošim na tom nastupu. Tako da, mislim da je to nešto što mi održava kondiciju. Hvala Bogu, sad ima dosta nastupa, tako da je nekako i to konstantan trening. A ovako volim da plešem, time se ovako s vremena na vreme bavim. Teretana ne, baš ne volim te konkretno treninge u teretani, ali odem na tako neke fitness programe tipa aerobik, high-low, kick i tako dalje. To je nešto što me održava. Tebi treba manje kondicije, ali vidi se da isto izgleda dosta treniraš, je li tako? Ja treniram celu godinu, stalno, 4-5 puta nedeljno, bez pauze, osim kad se povredim. Evo, malo me nešto dlan sam juče zeznuo. Tako da valjda ću se brzo vratiti na trening. Na radiju našu pesmu pevaju, našu pesmu ljubavnu. Sve dala bi da se meni vratiš ti, da ti kažem da te volim. Što se inače dešava kod vas trenutno na poslovnom planu? Evo, producent prvo da kaže. Pa kako gde, na primer, vezano za grupu Luna, trenutno treba da pripremimo jednu novu rumbu, kog sam ja razumeo, još nije ništa počelo da se radi, ali kog sam razumeo, jedna nova pesma treba neka onako vesela rumba da se radi. U mom planu pravim pesme i za sebe i za druge, i jurim sebi neku svoju kreaciju koja će baš da mi se svidi i neki fazon koji ću ja da ispratim. Još ne znam šta tačno ja želim da pevam sledeće. I uglavnom radimo, non stop se u studiju nešto radi. Tako da to, da kucnem u drvo, dobro je da se uvek nešto radi. Ali moram da kažem, pošto sam nije setio, ima opasne ponude, to je druge pesme koje pravio i za druge pevače, gde bukvalno neke pesme koje smo čuli na prvo slušanje smo odmah znali kome bi mogla da pasuje ta pesma, tako da ja iskreno jedva čekam da se neki pevači pronađu u nekim njegovim pesmama. Pa ja sam to i rekao, radim trenutno pesme i za druge, i za sebe, i za, uglavnom trenutno za druge, pa tako vidjet ćemo, ne volim ništa unapred mogu da pričam, pa da bude, vidi ga priča u prazno, tako da... Pa pored te rumbe, te ideje za rumbu, imamo, još uvek mi promovišemo dve balade, našu pesmu i Tišinu i taj album koji je izašao za Grand produkciju. Sad smo za vikend u Ljubljani, sledeći vikend opet Slovenija, tako da, eto, pored nastupa i nove pesme, promovišemo i album. Promovišemo Tišinu. To smešno zvuči. Pošto imamo dve balade, jedna se zove Naša pesma. I sada, kada dođemo u neku emisiju, šta ćete pevati našu pesmu? Pa dobro, vašu pesmu, ali koju ćete vašu pesmu? U stvari se pesma zove Naša pesma, a druga balada se zove Tišina. Zato je Mihajlo rekao, promovišemo Tišinu. To je s ovih dana, pre možda nedelju dana, ja sam bila bolesna i nisam smela da pevam u kući. Onda je moj tata rekao, ona promoviše, to je s mame rekla, ona promoviše svoju novu pesmu. Tako da obe pesme jako dobro prolaze. S obzirom da su balade, one duplo sporije idu nego brze pesme, ali zaista smo zadovoljni trenutnim i brojem pogleda i komentarima ljudi. I mislim da su te balade uradile neki svoj posao koji smo i očekivali da one urade, a to je da nas prezentuju u nekom drugom svetlu, da
pokažemo eto, i te neke svoje glasovne mogućnosti, s obzirom na to da kada su brze pesme u pitanju, nemaš tu taj neki prevelik prostor da možeš da iskažeš svoje glasovne mogućnosti, tako da evo, ovo je bila prava prilika za to. Mrazi me, ako ti to smanjuje bol, osvijeti se oko za oko, zub za zub, iskazi sve uspomene na mene i pusti taj otrov niz vene da krene. Ubija me to što si duše slomljene, ubija me to što patiš zbog mene. Reci podigni ton, šakom od stotine ćuti, neko će čuti ovu tišinu što me ubija. Reci neke grube reči, podigni ton, šakom od stotine ćuti, neko će čuti ovu tišinu što me ubija. Baš puno radite, imate baš mnoga gostovanja. Koliko to teško pada? Koliko su ta putovanja naporna ili vama to nije naporno zato što vas ima dosta mnogo i svi ste duhoviti i pretpostavljam da su vaša putovanja baš zabavna? To su možda i čak i najlepši momenti. Proputuješ, upoznaš nove ljude, kulturu nekog naroda, onda družiš se sa svojim fanovima, ljudima koji vole tvoju muziku. I to je to. A to što na kraju zaradimo, to ništa. Ali tema su mnogo zanimljive, ja mogu kažem, putao sam sa njima dosta puta, nisu nešto mnogo zanimljive. Uglavnom se dešava, Lidija čita knjigu ili nešto radi, Ica dok je još učila, čitala skripte i jako i sve ima ovako i ono 6 sati, 8 koliko već putujemo i to je to. Nije baš tako. Ali imamo čedu koji ne prestaje da priča. Ako imate neke zanimljive teme, zapišete na papir i krenete redom. Samo njega pustite, on čovjek ima grlo da može da priča 58 sati bez pauze, tako da... Eto, on... Odavde do Gevgelije znam da može. Nazad. Ali bukvalno, ja mislim da bi on sam po sebi trebao je neko takmičenje za priču. Ima nekih primjera da je neko... kaže Čedi, postavi mu neko pitanje za vreme puta i Čeda počne priča, taj uzme nastavi da spava i Čeda je ceo put aktivan. Tako da ko se probudi s vremena na vreme, on može da posluša nešto zanimljivo. Ja sad na stranu, kada već nešto hoćete da saznate, ako je istorija u pitanju politika, ako vas stvarno nešto interesuje, stvarno možete da saznate. Stvarno može, da. Stvarno može dosta toga da se, stvarno toliko, baš zna. A dobro, ljudi su svi uverili u to. Ubija me to što si duše slomljene, ubija me to što patiš zbog mene. Reci neke grube reči, podigni ton, šakom od stotine ćuti, neko će čuti ovu tišinu što me ubija. Podigni ton, šakom od stotine ćuti, neko će čuti ovu tišinu što me ubija. Ovu tišinu što me ubija. Thank you.
Svi znamo da je Čeda izuzetno načitan i da je jedan od najelokventnijih i najnačitanijih osoba. Pretpostavljam da ne postoji tema o kojoj on ne može da priča i pretpostavljam da ne postoji pitanje na koje on nema odgovor, je li tako? A ne, ali bukvalno je tako. Ima stvari koje ono kad ne znaš, on se okrene kao, stvarno to ne znaš. Ili, eto, ja volim o politici, ne bih se bavila, ali volim da znam dosta. I kada je istorija u pitanju i stvarno neke podatke koje ja bih morala više puta da pročitam i da nabubam, ne bi li zapamtila. A prosto, pretpostavljam da mu je mozak navežban. Pa tako da dosta, baš dosta zna. A dobro, Ćale voli svašta da zna, takve po prirodi i nije ono nešto da je kategorisan, samo to znam u životu i ništa više. On je onako... Širok, da. Da, širok. Šta ne zna i to, tu mu je Wikipedia i Google i to brzo sazna pa podeli sa nama. Pa ja sam iskreno pored njega i razvila neki sistem, to je način na koji ću ljudima da ispričam neku stvar. E sad, to što je to... Ja krenem od Kulina bana pa da dođem do cilja i do poente, nema veze, bar je to nekako zanimljivo, čak što više njegova priča i njegov metod priče mi je pomogao malo i u diplomskom radu, kako ću da razvijam da dođem do tog nekog vrha piramide. Tako da od njega stvarno šalim se, naravno možete mnogo da naučite, kao što smo svi naučili u svakom segmentu našeg života. Meni zaista samo preostaje da vam se puno zahvalim na ovom tako zanimljivom razgovoru i naravno na svim numerama koje smo imali prilike da čujemo tokom emisije. Hvala ti puno, naravno kao svaki put odazivamo se i jedva čekamo svaki put da dođemo. Takođe, svaki put je lepo popričati s tobom. Evo, doneli smo tri pesme, jednu super duetsku koja super prolazi, Tropicanu, gledali ste spot, valjda se sviđa, prvi put je na Dem Satu ili nije? Prvi put, ali ja moram da kažem da je tvoja emisija odličan dokaz da sve ono što obećam u tvoj prethodnoj emisiji ispunimo i sledećoj, tako da eto. Da, i to je istina, živa. Da, pozdrav sve gledalci Dem Sata, hvala tebi. Veliki pozdrav svima. Ljubimo vas. Ja sam Mihajlo Rajičić. Mi smo Grupa Luna. A vi gledate Dem Sat. Idemo ruke gore. Idemo sve do zore, neka me ovo...